Poštovani sugrađani Rakovičani, želim da vas pozdravim ispred Centra za kulturu i obrazovanje Rakovica, koji je i danas za vas organizovao još jedan koncert u nizu koncerata u okviru manifestacija Rakovičko leto. Koncertom završavamo ovo muzičko leto i nastavljamo druge naše manifestacije. Danas ćete imati priliku da slušate jazz ansambl koji će izvesti različite numere, a više o tome će govoriti Miloš Bosnić, koji je frontman ovog ansambla, i ja ga ovim putem pozivam i zahvaljujem se što je deo ove naše manifestacije. Nadam se da ćete uživati do kraja večeri i da ćete se priključiti i ostalim koncertima koje ćemo organizovati tokom jeseni. Hvala još jednom. Thank you.